vi meni onako dođete kao drugarica s kojom bi podijelila neku situaciju. Tako da, Elem, situacija koja nije ni malo prijatna, mislim za mene bila, baš mi onako, udarila sam u crveno, ali naravno, divim se sebi koliko sam uspela da neke stvari u sebi, da kažem, i kraj. Naime, znači prekjuče sam često volim da kupujem u DM-u, znam da oni imaju dobre stvari i po recenzijama ovako gledam i zadovoljna sam. Znači prekjuče sam kupila jedan proizvod i kad sam stigla kući ustanovila sam da to nije to što je meni trebalo. I onda odem naravno na njihov sajt da pročitam kakvi su uslovi vraćanja, šta sve moram. I sad ta prodavnica koju sam ja kupila je dosta dalje od mog stana. I juče sam išla nešto po gradu, završavala i kažem, ajde otići ću i tamo, da, to vam nisam rekla, i tamo piše da može da se vrati u bilo kojoj prodavnici, znači nema veze gdje ste kupili, može da se vrati u bilo kojoj prodavnici u roku od mjesec dana ili za zamenu proizvoda ili da vam vrate novac. I sad ja odem u tu prodavnicu koja mi je bila bliža, objasnim devojci lepo sve, da nisam tu kupila, ali da mi je prevelika vrućina, da stvarno ne mogu dole da siđem. Da bi ona meni mrtva hladno rekla kako oni nemaju trenutno taj proizvod u asortimanu i kako ona meni ne može to sada vrati, nego da ja ipak treba da odem u prodavnicu koju sam kupila. Ja onako gledam u nju, brojim do 563.969, mislim nebitno, pričam onako bez veze i razmišljam, alo mozgu. Pritom mislim na njen mozak. Šta sam ja trebala da napravim scenu? Da kažem, devojko, evo ti pročitaj ovo što piše na tvom sajtu, ako te nisu naučili poslovođe ili ko već. S jedne strane, s druge strane imam dovoljno godina, još ne, sad neću baš da kažem da je budem baba, ali da bude majka sigurno. Da li bi se tako ponašala prema svojoj majci? Znači, napolju vrućina, kipti. Ti mene vraćaš da idem u prodavnicu koja je par kilometara dalje od te. U 12 sati. Mislim, nebitno je koliko je sati. Bitno je da ako imaš i znaš da to treba da uradiš, u čemu je problem? I onda dođem kući tako ljuta i besna. Znači, nije uopšte stvar u 500 i kusur dinara koliko košta taj proizvod. Nije stvar ni u tome što ću ja danas morati da odem u prodavnicu koju sam kupila. Ali stvar je u principu i stvar je u tome da ako znaš da neke stvari treba da funkcioniš, onda ih ispoštuj. Ti si tu zapošljen. Dođem sa namerom da napišem mail sve do direktora u Nemačkoj. I onda odustanem. Napisala sam. Znači, na 7 adresa sam htjela da pošaljem. Ali, to smo mi. To je naša kultura, to je opet vaspitanje iz kuće. Vaspitavajte decu da se prema drugima ponašaju normalno. Prema vama ne moraju, vi ste ih rodili. Pa neka rade onako kako vi zaslužujete. A prema ostalim ljudima koji im dolaze, neka se ponašaju normalno. To je onako baš dobro.